Gospođo Stanković, tradicionalno možemo već reći da je tako, s obzirom da je ovo druga za redom manifestacija Puzijada u Pirotu. Ja verujem na zadovoljstvo svih roditelja koji imaju malu decu upravo u tom uzrastu kada ona puze. Ovo je prilika, eto, da se prvi put u nečemu nadmeću, takmiče. Vi ste i ovoga puta pripremili brojne nagrade za njih, a u okviru Puzijade i fotokonkurs. Da. Ajmo da najavimo događaj. U okviru lokalnog plana akcija za decu, Udruženje građana Roditelj Pirot je konkurisao, lokalna samouprava je prepoznala da je Puzijada jedna lepa manifestacija koja treba da se održava u ovom gradu i odobrila naš projekat. U okviru Svetske nedelje dojenja, Pirot će po drugi put imati manifestaciju Puzijada, znači 4. avgusta od 19.30 ispred Doma kulture. Od ponedeljka 16. jula je počela prijava za Puzijadu i trajeće do 30. jula. Svi roditelji mogu da prijave svoje mališane, kao što ste pomenuli, mališane koji su u uzrastu puzenja. Potrebno je da nam dostave njihova imena, ime i prezime roditelja, ime i prezime bebe i starost bebe. Opet će biti na trgu, je li tako? Kako ste zamislili samu manifestaciju? Pa, manifestacije sada ćemo malo kasnije, pošto prošle godine smo napravili veliki propust i radili to u vremenu kad je bilo jako sunce. Ove godine će to biti od 19.30 ispred Doma kulture, bit će bogat kulturno-umetnički program, bebice će napraviti veliki spektakl. Od ponedeljka je krenuo konkurs prijave za Puzijadu i do sada je prijavljeno 6 beba. Recite mi, što se tiče fotokonkursa, prijave, koliko smo videli u vašem zvaničnom pozivu, mogu da se prijave na Facebooku, je li tako? Da. I za Puzijadu i za fotokonkurs. Sad oko tog fotokonkursa, pretpostavljam da ima interesovanja, jel stižu sličice? Pa stižu sličice, ime interesovanja, znači potrebno je da nam majke pošalju svoje fotografije kako doje svoje bebe na Facebook stranici, u inboxu. Mi ćemo u okviru radionice koja će se održati 3. avgusta u holu Doma kulture na temu mame koje imaju podršku duže doje izložiti sve pristigle fotografije i najbolje fotografije će biti nagrađene. E sada, pomenuli ste i to, imat ćete radionicu. Prošle godine je bila radionica montiranja autosedišta, pravilno montiranje i podrška dojenju. Ovoga puta samo podrška dojenju. Ovoga puta samo podrška dojenju.